Дали вас мишо е отказу након 60 години. Та на нее само протеинима. Драги приятели, дали видите кака ваша миша и постепенно не стал? Дали снага ваших цела слаби из дану у дан? Ака сте стари, сигурно сте много чули о важности протеина за изграду миша. Али šta ака вам кажем да постои велика и тана, кол многие уди заборавал, тана визана за есенциални минерал кой. Ака се правилно унисе у ваше тело. Обновите е ваше мишу и невероятным бързином на кон 60 години и трансформисате ваше тело на начине, кое никогда не сте замешали. Да, danas ćemo vam otkriti vaš magični mineral. Ovaj video vam neće reći da potpuno zaboravite proteine. Naravno, proteini su apsolutno neophodni, ali će vam pokazati kako je ovaj mineral недостаюча карика, или карика која недостаже, која omogućava proteinima da funkcionišu izuzetno efikasno i dozvoljava vašim mišićima da rastu i vraćađu snagu brzinom koju nikada niste zamišljali. Зароничемо у оваж минерал, научно објашњавајучи како функционише у свакој цјелижи вашег тела, зашто е njegov недостатак толику чест меѓу стариим особама и како можете имати користи од njega. Погледајте сваки минут овог видеа. Информација која овде добиете могу вам дати година енергија, снаге и живота испунженог самопоузданџем. Прво, тиха битка мишича, саркопенија и мистерија нихове скривене слабости. После 60 години, пре него што открижемо магични минерал, хајде да разумемо шта се дешава са нашим мишичима са годинама и тихим изазовима са којима се соучавају. Саркопенија, тихи убица ваше мишичне снаге. Ово е природни процес кој почине у нашем телу око 400 години и драматично се убрзава након 60 години. Ваши мишичи постепено починju да се сманџуju и слабе, утичучи на вашу снагу и покретливост. Шта губимо? Можемо изгубити околу 1% наше мишичне масе сваке години након 40 години, а то се повецхава ако не вежбамо или не једемо здраво исхрано. Озбилне последице саркопениже, губи так независности. Свакодневни задаци постажу тешки, стажанџе, седенџе, ходанџе, ношење предмета. Повеќхан ризик од падова и прелома. Слабост мишича значајно повеќава ризик од падова, што може довести до озбилних прелома, као што е прелом карлице. Спорiji метаболизам и добижање на тежини. Мишичи сагореважу више калорија. Манџе мишича чини да ваше тело сагорева манџе калорија, што олакшава добижање на тежини. Погоршање квалитета живота. Умор, бол и сманџена способност учешća у активностима. Зашто е ово мистерија? Многи се фокусирају само на протеине и тоа е истина, али постоje многи други важни фактори кои се често занемаруju. Вашем телу е потребан читав оркестар хранливих материја да би ваши мишичи правилно функционисали. Друго, чаробни минерал. Магнезијум. Тихи кралј ваших мишича. Сада хајде да открижемо овај непроценџиви минерал, кој се сматра тихим кралјем ваших мишича. Тоа е магнезијум. Магнезијум. Кофактор у свему, преку 300 биохемиских реакција. Замислите магнезијум као диригента оркестра кој одржава све у исправном станџу. Учествуе у више од 300 биохемиских реакција у вашем телу, уклучујучи многие повезани са функцијом мишича и производњом енергије. Проблем тихок недостатка код стариих особа. Зашто ето тако често, многи старии људи пате од недостатка магнезиума, а да тога нису ни свесни. То се дешава због лоше апсорбције. Способност црева да апсорбужу магнезиум сманџуе се са годинама. Модерна исхране. Наша храна садржи манџе магнезиума. Лекова, одреđени лекови, као што су диуретици и антациди, могу повеќати губитак магнезиума. Хроничних болести, дижабетес и болести бубрега могу изазвати недостатак магнезиума. Скривени симптоми недостатка, то могу бити грчеви у мишичима, умор, несаница, главоболџе и затвор. Све се то може помешати са нормалним симптомима старенџа. Трече. Научни механизам. Како магнезиум брзо обнавља мишиче. Детални детали. Овде се дешава права магиџа. Магнезиум делуе на више неверојатних начина како би помогало вашим мишичима да брже изграде и расту. Златни ключ за синтезу мишичних протеина. Какав е njegov однос са протеинима? Магнезиум е кофактор неопходен за сваки корак у синтези протеина од ćелижама. Замислите протеине као градивне блокове, а магнезиум као цемент кој држи ове блокове заедно да би изградили зид,
мишич. Без доволно магнезиума, овај процес изградния протеина се успорава и постаже неефикасен, чак и ако ядете пуно протеина. Резултат. Ов омогучава вашем телу да максимизира користи от сваког грама протеина који конзумирате, значајно убрзавајучи раст и поправку мишичних влакана. Челиска енергија, АТП, снага изнутра. Механизъм. Магнезиум е необходен за производню аденозин трифосфата, АТП, примарне енергетske валуте от шели джама. Сваки мишични покрет, от наједноставнијeg покрета до најинтензивнije вежбе, захтева АТП. Резултат. Када имате доволно магнезиума, ваши мишичи имају више енергije, што им омогучава да ефикасније раде и издрже веći напор. То се огледа у нџиховој снази и виталности. Значајно сманџуе умор и исцрплjeност мишича. Функција мишича и нерава, съвршена хармонија. Контракција и опуштање мишича. Магнезиум е необходен за правилну контракцију и опуштање мишича. Недостатък може изазвати грчеве мишича, напетост мишича и слабост мишича. Здравлje нервног система. Нерви со сигнални органи за кретанџе мишича. Магнезиум поддржава здравлje нерава и омогучава нервним сигналима да путују брзо и ефикасно, поболшавајучи координацију мишича и нерава и повечавајучи укупне перформансе. Сманџенџе опале и оксидативног стреса. Скривени непријатели мишича. Хронична опала и оксидативни стрес уништавају мишичне челиже и сманџују нџихово способност раста и обнављања. Магнезиум као антиоксидант. Магнезиум има антиинфламаторна и антиоксидативна својства, штитечи мишичне челиже од оштеченџа и обезбеđујучи болже окружење за раст. Поболшање осетливости на инсулин. Веза измеѓу шечера и мишича. Магнезиум поболшава осетливост те челиже на инсулин. Инсулин е важен да би шечер доспео до челижа и претворио се у енергију, а такоđe е важно да аминокиселине доспеју до мишича. Када се ова осетливост поболша, ваши мишичи имају више користи од хране коју једете. Репа. Шта се дешава када додате магнезиум? Трансформацију коју чете видети из прве руке. Када почнете да повечавате магнезиум у свом телу на прави начин, приметичете невероватну трансформацију у свом здрављу и снази. Реците с Богом слабости мишича и жутарњем умору. Ваши мишичи че се осечати јачи, а умор че се сманџити, посебно уџутру. Веча снага приходанџу и покрету. Мочи чете да ходате дуже удалџености са више самопоузданџа, да се пенџете степеницама са лакочом и да осечкате као да вас ноге носе. Сманџени грчеви и истегнуча мишича. Многи људи пате од ночних грчева или истегнуча мишича, а магнезиум значајно сманџуе овај проблем. Бржи опоравак након било каквог напора. Ваши мишичи че се брже опоравити након било коđе активности и усечачете се спремно за следечи напор. Болжи и дубли и сан. Магнезиум игра улогу у опуштању нерава и мишича, што поболшава квалитет сна, а добар сан е основа за изградњу мишича. Веча енергија и виталност током целог дана. Усечачете се енергично и мотивисано током целог дана, а то тече се одразити на све аспекте вашег живота. Поболшано расположење и сманџен стрес. Магнезиум игра улогу у регулисанџу неуротрансмитера, што позитивно утиче на расположење и сманџуе стрес. Пето. Златни план магнезиума. Извори хране и суплементи за обрзавање изградње мишича. Да бисте правилно користили магнезиум, потребно е да знате негове изворе и како го узимати. Извори хране, увек најболии. Тамнозелено лиснато поврче, спанач, келџ и раштанско поврче. Висок съдржај магнезиума. Ораси и семенке. Бадеми индијски орах, семенке бундеве, чија семенке и ланено семе. Махунарке, сочиво, пасулџ и леблебиже. Црна чоколада. Што е веći съдржај какаа, то съдржи више магнезиума. Авокадо, банане, масна риба и интегралне житарице. Суплементи магнезиума, када е потребно и под лекарским надзором. Зашто би вам могли бити потребни? Ако ваша исхрана не обезбеđуе доволно магнезиума, ако имате недостатък или ако вам е лекар съветувал да го узимате. Врсте суплемената, веома е важно знати разлику. Магнезиум цитрат, лако се абсорбуже и може помочи код затвора. Магнезиум глицинат, лако се абсорбуже, нежање за желудац и користан е за опуштање и сан.
Магнезиум треонат допира до мозга и поболшава менталne функции. Магнезиум оксид широко доступен, али се veoma слабо абсорбuje, само 5%. Дозирanje. Типично се препоръчuje 200-400 мг дневно, али ваш лекар може odrediti odgovarajuću dozu za vas. Najbolje време за uzimanje. Mnogi ljudi više vole da uzimaju magnezijum uveče prespavanje kako bi pomogli opuštanju i snu, čime podržavaju oporavak mišića preko noći. 6. Moćno trojstvo. Magnezijum, proteini i vežbanje. Незаборавна jednačina. Запамтите. Магнезиум je магичni шеф, ali ne deluje sam. Mora da radi sa drugim ključnim igračima da bi se postigla prava snaga mišića. Protein. Kralj gradivnih blokova. Nikada ne zaboravite proteine. To je primarni gradivni blok mišića. Само магнезиум omogućava vašem tijelu da bolje iskoristi vaš protein. Уверите се да уносите право количину протеина svakog dana. 1,0-1,6 grama kiloga telesne težine. Vežbanje, posebno trening snage. Signal koji pokreće rast mišića. Bez obzira koliko magnezijuma i proteina jedete, vaši mišići neće rasti i postati đači ako nema signala. Vežbanje je taj signal. Radite trening snage sa laganim tegovima ili sopstvenom težinom 2 do 3 puta nedeljno. Dobar san i adekvatna hidratacija. Ovo je također neophodno za popravku i obnovu mišića. 7. Veoma važno upozorenje pre nego što počnete. Vaše zdravlje je najvažnije. Uprkos velikim prednostima magnezijuma, trebalo bi da budete svesni nekih neophodnih upozorenja, posebno za starije osobe. Prvo i najvažnije se konsultujte sa svojim lekarom. Ako imate problema sa bubrezima, bubrezi kontrolišu nivo magnezijuma. Ako je funkcija vaših bubrega slaba, konzumiranje viška magnezijuma može biti veoma opasno i prouzrokovati njegovo nakupljanje u telu. Ako uzimate određene lekove, kao što su diuretici, lekovi za srce, neki antibiotici ili lekovi za dijabetes, magnezijum može da interaguje sa anđima. Ako imate bilo kakvu hroničnu bolest, uvek se konsultujte sa svojim lekarom pre nego što uzmete bilo kakve suplemente. Nije zamena za lečenje. Magnezijum podržava zdravlje mišića, ali nije zamena za medicinski tretman bilo kog stanđa. Predoziranje. Može izazvati dižerežu, mučninu i grčeve u stomaku. Zaključak. Vaša prava moć je u vašim rukama. I transformacija počinje večeras. U zaključku, danas smo vam otkrili neverovatnu tajnu – magnezijum. Ovaj tihi mineral je zaista magični menadžer, koji omogućava proteinima da rade izuzetno efikasno. Obnavljaju vaše mišiće vrtoglavom brzinom nakon 60 godina i transformišu vaše tijelo na načine koje nikada niste očekivali. Zapamtite, vaše zdravlje je vaša najvrednija imovina. Poznavanje ovih tajni daje vam moć da donosite pametne odluke. Ne čekajte, razgovarajte sa svojim lekarom danas o magnezijumu. Počnite da primenjujete u vaš plan u svojoj ishrani i vežbanju. Podelite ovaj video sa svima koje volite. Možda ste vi razlog za promenu njihovih života na bolje. Лайкujte i pretplatite se na kanal da biste otkrili još pouzdanih i korisnih zdravstvenih tajni. Napišite u komentarima dali ste spremni da otkrijete tihog kralja i promenite svoj život. Vaša prava moć je u vašim rukama. Važno odricanje odgovornosti. Informacije u ovom videu su samo u opšte informativne svrhe. Ne smatrajte ga zamenom za savet lekara, specijaliste ili nutricioniste. Ako imate problema sa bubrezima, uzimate određene lekove, kao što su diuretici, lekovi za srce ili neki antibiotici, ili imate bilo kakva hronična stanđa, trebalo bi da se odmah konsultujete sa svojim lekarom pre nego što uzmete bilo kakve suplemente magnezijuma. Svačije telo je drugačije i vaše specifično zdravstveno stanje može zahtevati specijalizovani savet i negu. Vaš kanal ne pruža medicinske savete, a informacije koje se pružaju nisu zamena za savet kvalifikovanog lekara. Vaše zdravlje i bezbednost su nam najvažnije brige.